upozorila ga je na to šta ga čeka. Miljana Kulić vratila se tokom noći u reality program Zadrugu. Ona imala performans na Zadrugovizi, zatim se sa ostalim zadrugarima vratila u Bijelu kuću. Gagić je Gani odmarao u dvorištu, Miljana je to primetila i počela da ga provocira. Ovom prilikom Gagijeva reakcija je bila iznenađujuća i vjerovatno neponovljiva, on se uopšte nije oglašavao, bukvalno još ništa nije rekao, ali burno reagovao David Dragojević. Dobroveče Gazmene, ostalo je 5 mjeseci do kraja realitija. Gazmene, izvini što te zovem imenom Gagi, ti si Gagi, Gazmen je samo u ličnoj karti. Ja kada sam ljuta ja te zovem Gazmen, inače si bio Gagi, volim te, dođi malo da porazgovaram o Gagi, govorila je Miljana. Nikad ga tako nisi zvala, umešao se David sa strane. Šta je loše radim, ne mogu da ga zove Mili, on je meni okrenuo leđe zbog osobe sa kojom ću ja ceo realiti da se zabavljam. Gazmene, dođi, dodala je Miljana. Miljana je pevušila novu pesmu Ane Nikolić, ali napravila je svoju verziju. Bićete loše, jako loše, pripretila je Miljana Gagi Đugan.